ubica car u poniženju, Filip odlučio da izađe iz zadruge 4 sa devojkom po svaku cenu, pa dobio čak dve pedale. Mina mu zadala završni udarac, ne smiruje se nakon što je dobio šut, kartu i od Aleksandre Nikolić. Filip car nastavio je da urniše Minu Vrbaški i držao joj maratonsko predavanje o ponašanju. Da li je okej da mi ovo radiš 3 dana pre izlaska? Da ne znam gde idem, nastavljao je car. Šta ti radim? Šta ideš ti po kući i pričaš? Šta sad očekuješ? Ispitivala ga je Mina. Koliko sam puta spuštao loptu? Ti si prva krenula da praviš problem, a sad je bitno da sam ja tebe uvredila, jer si mi pokazala da su svi u pravu, treba da te vređam. Ni Maja i Janjuš se ne svađaju, ja se svađam, govorio je car. Za najnovije vesti iz realitija kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.